E, pošto sam ja izgubio protiv petog nivoa, onda ću da igram protiv nekih tamo živih ljudi. Recimo da nađem tamo, recimo, ne. Šta? Ko zna, možda koga snimam se. Nećemo si. Znači, danas, ja sam prvi put na kanalu Markovom. Znači, sada svi bacite like, subscribe i svi komentari pišite svoje imena. Ličest sajtu. Da, napišite, evo ga jedan šahovski ovaj nalog, Ličest. Tu napišite svoj imen komentar kako ćete se zovete. On se vidite zove MadMad3. Da, znači možda da nam napišete komentar i mi ćemo da igramo možda sa vama. Ko pobedite, njemu stavljamo like u komentaru. Da. I možda ako imate i vi svi, mi vas ćemo da subscribe-ujemo i samo da ne zaboravim, ovo je moj prvi put. I kada i stalno ako nas vi zapratite, mi uzvrćemo svaki subscribe. I veliki pozdrav i...